Pa Zlato, gdje si ti? Pa evo me u kupovini. Pa da, ti u kupovini, a mi se dogovorile da se nađemo na kafi. Ja zaboravila. Skroz sam smetnula s uma da smo imali zakazano u 11 na kafi. Nema tebe, nema Simke. Ja ko budala sjedim ovdje i pijem kafu sama. A izvini, molim. Evo, idem ostaviti stvari kući i odmah dolazim. Strpi se malo, ajde. Ajde, dobro, vidimo se. Nazvat ću sad Simku da vidim šta je s njom. Ajde, čao. Alo, Vera. Zdravo. Simkić, pa gdje si ti meni? Pa evo me u stanu gdje bi bila. A gdje si trebala biti? Pa treba u 11 sati da budem u kafiću na kafi, je li tako? A sad je već 11.30. Nisam obratila pažnju na sat i na... izvini, molim te. I šta ćemo sad? Pa ništa, sad ću ja da ustanem i da učem nešto na sebi i evo vam mene. Joj Bože, šta ću sa vama dvema? Oba dve ste postale zaboravne. Evo! O, gospode Bože, sklopila samo oči i ono proletelo 2 sata. A, Mako! Dobar dan. Dobar dan. Jesu vam teški te kese da nosite? Pa nije toliko. Nije baka baš tako slaba. Pa dajte pomoć, ali nije problem. Vidi kako je on dobar, on bi pomogao. Ajde uzmi ako već ideš u istom pravcu. Uzmi i pomozi. Kako se zoveš? Saša. A, baš lijepo ime. Lijepo dijete. Sigurno si i dobar đak. Pa da, odlično. Ma bravo, bravo. Pa takvo dijete se rijetko nađe. Ma ne možeš ga naći u gradu. E, blago majci koja te rodila. E, kad si tako fin, sad će tebi baka dat da ti sem kupiš sladoled, sok ili šta hoćeš, samo da nađem ovu karpet. Evo ga. Evo ga, samo da nađem paš. Saša! Momak! Mali, vrati me moje stvari! Joj, majko, mila koji bezobrazluk. Ej, jedna ti majka koja te rodila! Ma kuda to žuri, Simka? Jo, pa žurim. E, čekaju me Vera i Zlata na kapi, kasnim već 2 sata, pa da požurim. Je li na onom našem starom mjestu? Ma da, gdje bismo drugdje bili? Ja ću doći, idem da obavim nešto važno i dolazim. Važi, Pero, ajde, čao. I šta kažeš, Zlato? Klinac te opljačkao. Jest. Ja prosto ne mogu vjerovati. Ma najgore je to što sam ja u marketu potrošila svoje pare, a zaboravila otići do stana da uzmem koju marku. Pa i što ćete? Pa da platim piće. A imam dovoljno za to. E, evo Simke. Izvinite, molim vas. Ja pridrijemala. A vrijeme proletjelo. Ma da iskreno kažem, ja da sam se sjetila, ja ne bih drijemala. Šta ti mene zagledaš? Pa Simka, nije da si zaboravila doći, nego si zaboravila obući cipele, eto to u papučama. Pa ovo mi se nikad nije desilo. Pa nikad nisi ni bila starija. Jao, majko moja. Pa ja sam pola Prijedora prešla u papučama. Srela mnoge poznanike, nikom ništa nije rekao. I Peru sam srela i on ništa ne kaže. Oko da Peru ne zaboravlja. Dobar dan, izvolite. E, donesi mi kafu, molim, znaš ti kakvu ja pijem. Odmah. Ajde. E, zato što sam zakasnila, danas ja sve što popijemo plaćam. Ma, ajde ženo, šta ima ti da plaćaš? Ajde, ja se, Boga mi, neću buniti.
Ja znam da nemam para, imam samo nešto malo siće. Ne, ja plaćam. Dobro. Šta je, Simka? Pa ošto mi novčanik na stolu. O, Bože, pa šta je ovo danas? Šta je ovo? Šta me ovo teraju? Maleri, Bože. Nije to nikakav maler. Da ti znaš kakav je maler imala Zlata jutros. Evo, nek ti ispriča. Šta je bilo? Pusti. Ajde da mi zaboravimo sve ovo što se desilo jutros i da onako lagano, opušteno, uđemo u novi dan. Ajmo ono naš. Ma baš te briga šta će ko da kaže. Ajde, bogat. Dosta, Simka, više o tome. Zlato. Molim. Pogledaj onog gospodina tamo u ćošku što sjedi sam za stolom. Vidim ga, vidim. Odmah sam ja njega primijetila. Dobar čekica. Stalno pogleda za naš sto. Misliš da je bacio oko na jedno od nas? Čovjek gleda ravno u mene. Ma nemoj. Možda zbog papuča. Jao, dosta ti i tvoje papuče. E, se ne vidi pod stolom? Ma ne vidi se, ništa se ne. Čekaj, gleda ova. Sad je baš pogledao ravno u mene. Ma, otkud u tebe? Gleda u mene. Pa kako u tebe kad gleda pravo u mene? Ma, čini ti se, Simka, zato što naspram njega sjediš direktno. Pa misliš da gleda stalno u tebe. Gleda mene. Opet u mene gleda, evo. E, ako ste vas dve čoreve, ja nisam. Gleda direktno u mene. Nemoj sad da buljimo u njega, ko zna šta će čovjek pomisliti. Ma nek misli šta hoće. Što stalno gleda ovamo? Pa možda smo mu simpatične, možda čovjek hoće da uspostavi kontakt s nama. A eno, govori nešto konobaru. Jao! Očigledno se raspituje za nas. Vjerovatno za jednu od nas, a za koju Bog zna. A nećemo mu pridavati mnogo pažnje. Ako hoće da uspostavi kontakt, on će to sam uraditi. Brate, jes dobar. Oprostite, jedan gospodin pita šta želite da popijete na njegov račun. Jao, ja sam vam rekla. Sigurno pita to zbog mene. Aha. Tri kafe. Odmah? Jao. Ušto mi vruće. Otkud znaš da je zbog tebe? Možda je gledao u mene ili u Simku. Ako ste vi ćorave, ja nisam. Cijelo vrijeme čovjek gleda u mene. Samo da se okrene. Mahnula bi mu. Prevelika su ti očekivanja. Viš kako je markantan. On može naći puno mlađe ribe od nas. Simka, govori u svoje ime. Ako se ti osjećaš starom, mi se ne osjećamo. Osjećala se, ne osjećala. Stvarnost ne možeš izbjeći. Evo, kafice. Dečko, jel možeš da mi učiniš jednu uslugu? Onako diskretno. Pitaj gospodina povodom čega časti. Nije problem, pitaću ga. Hvala. Eno ga, maše mi. Gleda u mene i meni maše. Nije nego meni, Boga mi. Ma meni je mahnuo. To bi se reklo, sve tri smo mu simpatične. Evo malog, pitao ga je. Ja jedva čekam da čujem šta je rekao. Pitao sam ga, kaže da vam je naručio kafe iz sažaljenja. Molim? Pa kaže da gleda kako pijete jednu kafu 2 sata, misli da nemate para, pa vam je naručio tur. Ćubre, jedno pokvareno, pa sad ću sve ove kafe da prospem. Nemojte, ovde. Nemojte, molim vas, misli će ostali gosti da nešto nije u redu sa kafom. Nemojte zbog mene. Dečko, pitaj u kafani sve šta ko pije i reci da ova gospođa plaća. Molim?
Nema šta da moliš, donesi nama tri viskija. Ostalim gostima šta ko želi, ja plaćam. Odmah? Da ne bude mnogo. Šta da ne bude mnogo? A koliki će biti račun, pa Simka i ja nemamo para. Imam ja, ne brinite. Onaj nas opet gleda. Mo Slato, prekidi. Okreni se ovamo. On će nas, đubre, jedno da ponižava. A ti, nemoj slučajno da ti lete oči tamo prema njemu. Ajmo, narode, ovde povoljna roba, izvolite, samo izvolite, dobar dan, gospođe. Nudim povoljnu robu. Imam baterije, novčanike, kožne, muške, ženske, od krokodilsku kožu, crvena krokodilska koža, crna krokodilska koža. Pazite, imam parfeme, razne mirise, lepeze. Slušajte, ko kupi kod robije uvek nešto gratis dobije. Mladiću, hvala, mi ne bismo robu. Što ne biste, ovo je najpovoljnije roba, šta fali ovoj robi? Hm? Pa mi kupujemo originale. Firmiranu robu. Originale, ovo ti je sve original do originala. Versace, Armani, Hugo Boss, gde mi je Hugo Boss? Slušajte, hoćeš da ti otvorim da promirišeš ovaj jedan? Ajde, hvala, nećemo mirisati. Pošto ti je ova baterija tamo? Gospođo, baterija 15 maraka. Ova ti baterija ima dugo svetlo, ima kratko svetlo, ima svetlo u boji, ima šareno svetlo, a pazi ovo, pali se na atač. No što lažeš, obično dugme nije atač. Joj, šta mi se ova meša u posao? Slušaj, gospođo, nemoj da mi se mešaš u posao. Gospođo, dajem vam za 10 maraka. Samo zbog ove ovde, što neće da ti kupiš ništa od mene. Slušaj, daću ti za 5 maraka ako treba. Ajde, ako je za 5 uzeću. Znaš, treba mi kad idemo u podru. Nekad ima svjetlo, nekad nema svjetlo, pa da prosvjetlim. Gospođo, to ti ima veliko svetlo, to osvetljava podrum, osvetljava šupe bez struju, osvetljava tunele, gospođo. E, slušaj, imam novčanik za tebe. Novčanik od crvene krokodilske kože. Jel ti si vidjela neka crvena krokodila? Pa to ti je najnoviji hit sad. Evo, nudim ti ga za 20 maraka. Daj, čovječe, 20 maraka, a ne vrijedi ni 10, obični skaj. Gospode Bože, vidi sad ovako di moju robu. Šta je ovo, kakve su ovo žene? Slušaj, gospođo, sad ću da ti dam za 8 maraka samo zbog ove, samo zbog nje da crkne od muke. Ne, slušaj, daću ti za 7 maraka, ali ne mogu niže majkinu. E, ajde ja izaberem šta ja imam, a Vera, hoćeš ti dati meni 20 maraka do sutra, ja ti vraćam. Moću, ajde, kako neću. E, samo birajte, evo vidiš, imam ovaj. E, i ovaj, jer staje ljepše. Daj da vidim ja ovaj. E, ne ljutim se na tebe, samo ne volim što mi kudiš robu. Uzmi, pogledaj, viš kako ti se dobro slaže taj uz karmin, taj crvena, taj krokodilska koža. Pošto ti je ova lepeza? Lepeza, gospođo, air condition lepeza, ova ti lepeza hladi bolje nego druge lepeze. E, slušaj, ta lepeza ti je 3 marke, ali ja ti prodam za marku i pošto si šaramantna, može? Može, ako je marke i po. Može, gospođo, može. E, ja ću ti uzeti ovaj novčanik. Može, gospođo, gospođo, da se ja pitam, ja bi ta isti uzeo. E, slušajte sad ovo. Pazi što imam naočare. Ovo su ti ekstra naočare sa zaštitno staklo od ultravioletnih zraci. Ovo štiti od onih zraci što probijaju kroz ozon gore na nebu. E, hoćeš da probaš? Hajde, izvoli. Imam ja toga, znaš, koliko hoćeš. Ali nemaš tako. Joj, gospodo, pa ti si druga lično sad. Majke mi, na što ti stoje dobro? Evo ja ću da uzmem ovaj novčanik i daj i meni jedne naočale da probam. Joj, i za tebe što imam naočale. Joj. Em što štite, em što izgledaju. Probaj jedne, molim te. Šta kažeš? Uuu, što ti dobro čuči taj guči, gospođo. Ti si neverovatna. Hvala ti. A imaš li ogledala? Joj, gospođo. Pa to mi je glavni hit. Znaš kakvo ogledalo imam? Ovo ogledalo uvećava facu kao mikroskop. Probaj, ogledaj se. A? Uzimam. Može, gospođo. Daj da pakujem. Ili sad u redu?
čekaj da proverim. A u redu je bre. Pa kakve ste to mušterije, svaka vam čast. Nema boljih da znate. E, sljedeći put kad dođem, imam da vas častim. Da vas častim, nećete se pokajati, roba ekstra kvaliteta. E, čuvajte se, Bog da vas čuva. Sreću i zdravlje da imate. Ajmo dalje, narode! Ajmo ovdje roba, narode! Oprostite, trebao bih naplatiti, stigla mi je smjena. A ovo mora i da se plati, jel da? Da. Koliko? Jel sve zajedno? Naravno, naravno. 76 i po maraka. Otkud toliko? Pa častili ste pićem cijeli kafić. A da, da. Vera, ti nemaš para kod sebe? Pa nemam. Dala sam vama da platite te sitnice. Simka, ti nemaš ništa? Pa znaš da sam zaboravila novčanik, ovo je nov. E, dečko, hajde, zapišu u teku, pa ćemo mi sutra donijeti vama, nemamo sad. Žao mi je, mi nemamo teku. Kako nemate teku? Potkad postoje kafane, postoje i teke. Zapiše se i dođeš sutra i vratiš dug. Možda u neko vaše vrijeme mi nemamo teku. Dečko, može li samo 10 minuta dok se mi ne snađemo? Pa može, nije problem. Snaći ćemo se mi. Pa šta mislite za 10 minuta? Pa sad će da dođe Pero. A znaš da je on hteo da nas časti pa će. E, eno Pere. Posrećilo nam se. Kako ste mi, moje dame? Jeste dobro? Kako dobro, ste? Daj mi Banjalučko. Pa gdje si ti, danima te nema? Vidi Pere, a ja mislila nešto si slab. Ma kako slab? Hvala Bogu, dobro sam, bio sam na putu kod sina u Austriji. O, pa onda si ti pun ko brod. I jesam, zato sam i došao. Sretnem Simku i kažem joj da ću doći. Pa moram ja doći počastiti svoje najbolje drugarice. E, pa hvala. Šta ćete piti? Pa, mi smo dosta pile. Pa da. Nemojte me zezati, no. Pa može još jedna tura kako god okreniš. Ajde, šta ćete piti? Ajmo. Nismo za pić. Znaš šta, imamo mi problem. Od ovog časa ja častim. A probleme ćemo rješavati kasnije. Ma, šta ćete piti? Može. Ajde, molim vas, nemojte ne mi to raditi. Ne može. Problem trebamo riješiti odmah. Kako odmah? U čemu je problem? Recite. Pa ako ga riješimo, onda ćemo moći piti. Znaš šta? Mi smo došle ovdje, popile nešto i došao je švercer i mi kupovali ovako neke stvarčice sitne i kad je došlo da se plati račun, a mi smo ostale bez novca. I sad, kad bi ti mogao da nam pozajmiš, vratit ćemo ti. To nije nikakav problem, pa zašto čutite? Ajde, molim vas, gdje je taj račun? Dajte mi ga da vidim. Da vidimo šta je. Opla. Vi ste se baš dobro počastile. Ali nema veze, Pero je tu. Kolobar, molim vas. Ajde, naplatite ovo. Ja, moje drage drugarice se zabrinule. Nema brige dok je Pere i Perinoga. Baš ti hvala, Pero. Nema na čemu. Ja sam uvijek ovakvim damama na ovoj usluzi. Samo imamo jabuka. Šta je bilo? O Bože. Izgleda da sam ja zaboravio novčanik na kiosku. Sigurno mi je tamo ostao. Jel, molim vas, nemojte mi zamjeriti, izvinite, ja moram da idem da vidim da li je ona trgovkinja našla moj novčanik. A Bože, zar to meni da se desi? To se meni nikad nije desilo. Bože, dragi, pa šta je ovo danas? Ne, i šta ćemo sad? Pa, aj ti dođi za par minuta, pa ćemo mi to nekako riješiti. Ali mogu čekati još samo par minuta. Dobro, par minuta. Evo ja ću nazvat sina, on radi ovdje negdje u blizini pa ću tražiti da me pozajmi 100 maraka, ali da niste rekle zašto nam treba. E, ovaj nam maše, ovaj što nas je čas. Ne gledaj u njega,
Još samo treba da primijeti da nemamo para da platimo to piće. Okrenite se ovam. Evo zvoni, ali ne javlja se. Ako planirate, možete ići. Vaš račun je izmiren. Molim? Kako? Ko je izmirio račun? Onaj gospodin što vas je častio pićem. Au, ispado smo. Prava sirotinja. Pa ješ. Baš nas briga.